U naučnom klubu je u subotu 15. oktobra završena poslednja radionica projekta Sunčev sat kroz istoriju autorki Snežane Tošović, profesorke matematike u osnovnoj školi Tansko Rajić i Olge Dukić, profesorke fizike u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Radionica je bila uspešna sa dosta zanimljivo i kreativno realizovanih ideja kako bi mogao izgledati Sunčev sat i gde bi mogao sve da nađe svoje mesto. Nas dve smo se prepoznale negde u radu i poželjela smo da razmenimo te ideje i da napravimo nešto novo, tako da smo decu okupile 5. i 6. ispit trenutno škola grada da pokušaju kroz crtane filmove, nekada zaboravljene, da se vrate u istoriju, da saznaju kako se nekada merilo, šta je vreme, da se upoznaju sa mnogim vrstama sunčevog sata, da pokušaju da sami izrade, da se upoznaju čak i sa nekim satovima iz budućnosti ili sada trenutno najpreciznijim satom koji je čak i najprecizniji uređaj na planeti. U projektu su učestvovala deca iz osnovnih škola Tansko Rajić, Dragiša Mišović, Vuk Karadžić, Preljina i Sveti Đakom Avakum u Trnaviji. Mi na našim časovima moramo se držati u najvećem delu našeg plana i programa. A tokom ove radionice mi smo pokrili sadržaje iz matematike, fizike, geografije, istorije, astronomije i da ne nabrajam sad šta sve. Uključivala nam se prošli put preko Skype-a jedna koleginica, profesorka geografije, Irena Milikić, tako da smo malo i savremene tehnologije nove uključili i mislim da je to prava stvar za decu i da je to negde budućnost. Ja se iskreno nadam da će da zaživeti projekat. To će biti izborni predmet koji će se zvati Science i on će pokriti prirodne nauke, tako da će deca moći na tom času da na ovakav način uče. Ja sam Marija Maročić, učim u školi dr. Dragiša Mišović, 5. i 7. razred i ovaj naučni klub je jako zanimljiv, kreativan i meni se jako svidelo zato što smo dosta toga naučili kroz samo jedan čas. Svetlost pomera se senka sa kronoma i onda pokazuje koliko je sat. Ja sam Aleksandra Vujičić, dolazim iz osnovne škole Tanasko Rajić i 6. sam razred. Ova radionica mi je bila jako zanimljiva i najviše mi se dopalo druženje sa drugom decom i stekla sam nove prijatelje, a pored toga mi se jako dopalo ova tema Sunčev sat kroz istoriju. Naučila sam da je Sunčev sat bio jedan od prvih satova čime su ljudi merili vreme i da je on dosta doprineo u ovim sadašnjim satovima, da je bio njihova preteča. Učenica Aleksandra Vujičić, Hristina Glišović i Anastasija Bogićević su svojim zalaganjem u istraživačkom radu zavredile titulu vršnjačkog edukatora i ona će autorkama projekta pomagati u voditeljskom radu svojim znanjem. Najkreativniju ideju izrade sunčevog sata po mišljenju grupe je realizovala Iva Pavlović i za to umetničko delo idejno rešenje dobila veliku pažnju sa motivima teme. Projekat je realizovan uz finansijsku podršku Centra za promociju nauke, a zbog velikog interesovanja bit će organizovane nove radionice za sve zainteresovane učenike do 6. razreda.